se oficijalno pozdravim ispred Centra E8, moje ime je Bojana. Centar E8 je u prethodnoj godini radio projekat Getting the Balance Right u Pirotu, Prokuplju, Leskovcu, Nišu i Vranju. Cilj projekta je bio u sferi senzibilisanje medija o rodno-senzitivnom izveštavanju i promocija rodne ravnopravnosti među građanima i građankama u tim gradovima. Ono što je bitno je da u toku projekta smo imali razne aktivnosti u ovim gradovima i u toku projekta smo radili vodič, priručnik N, koji je u stvari priručnik gde će moći i organizacije civilnog društva, institucije, mediji da koriste u svom... Odaziv je takav kakav jeste, ali ja ću svakako zamoliti i Nadicu Adamović ispred Komisije za rodnu ravnopravnost i Milicu Golubović. Ima opštine Pirota i moje lično ime da pozdravim sve prisutne, jako smo malo brojni, jako smo odobrani. I da podržim svaki projekat koji se odnosi na rodnu ravnopravnost, zato što mislim da je jako bitno da se javnost više upozna sa time i da trebamo to promovisati i motivisati žene da aktivnije učestvuju u svim sferama društvenog života kao i javnog, jer je to jedna od bitnih stavki. Nažalost, u realnom životu postoji dalje neravnopravnost između muškaraca i žena, kako u svetu, tako i u Srbiji i u Pirotu, ali smatram da trebamo svi zajedničkim snagama da radimo da se to promeni na bolje. Kad kažem svi, mislim naravno i na opštinu Pirot, na državne institucije, nevladin sektor, kao i na medije. Kako bi stvorili bolji ambijent da žene mogu da rade i da budu vidljivije u svim sferama društva. Što se tiče opštine Pirot, ja ću da vam pročitam šta sve mi imamo. Prvo imamo Nadicu Adamović, koja je zadužena ovo već par godina za rodnu ravnopravnost i ona je zamenik predsednika komisije i radimo, može se reći, već od 2004. godine. Je dakle obrazovana komisija.